Danas u centru Novog Sada našim novosađanima promovišemo našu šargarepu, podelit ćemo 1000 kg šargarepe pakovane po 1 kg i samim tim da ih pozovemo na našu drugu šargarpijadu koja se održava u Begeću sada u subotu 7.10. gde će učestvovati kulturno-umetničko društvo, zatim bit će takmičenje u kuvanju guraša, biće proglašenje pobednika za najveću i najtežu šargarepu koja će biti ispred naše zadruge u Begeću. I ovom prilikom pozivam sve novosađane da nam se pridruže u subotu 7.10.